Pa znaš, ako ti odrastajući na Detlinari, koje je onako dosta surovo naselje, morao si da budeš, da znaš da se zaštitiš i da se odbraniš. Nisam bio svadljivo, nego sam uvek isterivao neku pravdu i uvek sam branio slabije. Mislim da imam najviše prijatelje iz detinjstva, ali isto tako i neka stvarno zacementirana prijateljstva imam iz te moje sportske karijere. Što se tiče tih bitnih odluka, uvek vodim se po savjetom, jer mislim da, pošto imam starije prijatelje, da su moji prijatelji 10-15 godina stariji od mene, ja nisam imao njihove godine, nisu imali moji, uvek pitam za savjet, ali nekako oni kažu da uvek uradim po svom. Sad, ne znam, sada to valjda intuitivno osetim, izvučem te njihove najbolje, iz njihovih grešaka ja učim i onda uradim nešto što bi, možda će napraviti neku grešku, ali nekako intuitivno osetim da će to biti dobro za mene, da će naučiti neku lekciju. Odricao sam se kroz svoju sportsku karijeru onoga čega sam najviše voleo, a i upravo to sam nadomešćio time što sam kući napravio pizza, pečen drva i kući pravim svaki dan pizza. Ne, inače se nervijam nikad nije oko čega, sam pogotovo ne u saobraćaju i sviraju mi i trube mi i psuju me i vidim da hoće da se našo preko našo i da se potuku nekad. Ljudi se ne zna da kome naša postavlja nervozivanje vreme. Ali ono na šta sam osjetljiv je na nekulturu. Pamtim likove i situacije vezano za te likove, ali slabo imena pamtim. Kad bi mi dali da biram da li da budem rock ili da budem jagger, vjerojatno bi poželio da budem oboje, pošto je muzika sastavni deo bila mog života i iako sam se opredelio za profesionalnu karijeru sportiste, nisam kaskao sa tim muzičkim dijelom, jer kad sam počeo da sviram gitaru i od prilike sam počeo trenirati kickboks isto vreme. I pošto sam bio željen stvarno da napravim nešto i volim da budem najbolji u nečemu, rekao sam da ću biti najbolji muzičar ili ću biti najbolji kickbokser. I desilo se to da sam najbolji muzičar među kickbokserima ili najbolji kickbokser među muzičarima. Puno stranaca je došlo kod mene u goste i ja volim da budem pravi domaćin i volim stvarno da im pokažem ceo Novi Sad. Naravno, neizostavan deo Novog Sada je centar, katedrala, Petrovaradinska tvrđava, Dunav, Štrand. Jednostavno, ima Novi Sad da pokaže i meni se sviđa što se svi oduševe, ali što je najbitnije, svi se oduševe toplinom ljudi. Ima jedna stvar koja sebi nikad nisam oprostio, ali to je već spada na malo tužnu priču, ali to mogu ispričati. Kad sam imao 19 godina, otac nas je moj napustio rano, umro iznenada i ta nedelja, kad smo imali porodičan ručak, on me je zvao pet puta kada je predstavljeno će umreti i zvao me da dođem kući na ručak, hoćeš doći, hoćeš doći, ja kažem doći ću, obećavao sam, međutim imao društvo, levo, desno, šta, ne znam gde sam bio. I 8-9 sati uveče zove kraj, nisi došao, znaš, je kada dobro će, ali doći sutra, što ima, i on je to već umro i to sebe nikad nisam opozitio, nisam otišao na te ručak, tako da. Vežu me lepe uspomene za mog oca i za svu tu stvari koje sam preživio s njim u Novom Sadu, on je isto bio rođeni Novosađanin, inako baš je bio pravi Novosađanin, što bi rekli. Ali nekako iz ovog perioda sada, koji sada sa 33 godine, kad sam ja roditelj, shvatam da je to bila dobra stvar za mene što sam rano ostao bez oca, ja sam počeo da razmišljam o nekim drugim stvarima i počeo sam da brinem sam o sebi u svom životu i da vodim računa majci. Postao sam jako odgovoran, vrlo mlad sam postao odgovoran i tako da mislim da je za moje evoluciju svijesti, za moj rast bilo potrebno tako nešto se desi. Tako da, eto, tu je neko pitanje koje izbjegam da odgovorim, a da tebi sam odgovorio. Da, u vaspitanju svoje dece često vidim i oca i majku svog oca i svoju majku, jer nekako majka je bila zadužena za naše vaspitanje. Majka mi je Sremica, inače i ona je baš onako, znaš, sve mora red, radi, disciplina. Otac je bio neko više onako, znaš, bio je fudbaler, radio Jugolatu, neko u životu mu probao tako u veselju ceo život, znaš, ono. I dosta je bio i neozbiljno, znaš, kao tu ulogu oca, znaš, ali mi je jako puno voleo i on je meni, recimo, ostavio, nije mi ostavio nikakve pare, kuće, kola, nego mi je ostavio najveću stvar koju sam ja dobio manat od njega, to je ljubav prema svim svojim prijateljima i prema ljudima. I ali sad prema svoj deci, kad sam ja roditelj, vidim tu moju Milu, Sremicu,
Znači, kad se uđe u kuću, mora se izuje patike, mora se slože patike, mora se opere ruke, mora da se onda slobodni ste, kad je ručak, mora da sedne za sto, mora lepo da se drže lako na sto i tako neke stvari, ali to nije sad ona sila, nego sve im go, znaš, ono, moraš, deca moraš hiljadu puta to ponoviti, znaš, da to pređe u naviku i moraju, oni uče, koliko se ja skonto, oni uče gledajući. Uff, ima ih jako puno, ali veliki sam fan ACDC-a i to je ono uvodnje, uz treningu za trčanje od 10 km, mogu jednu pesmu da trčim ono 15 km, od jednu pesmu ACDC-a da puštam iznova. Ali volim Atomsko sklonište, znači Serđo Blažić i čak sam imao čas da sviram, ja sam jedini čovjek koji je posle Tife 89. U Tuzli stao sa Brunom Langerom, sada frontmanom grupe Atomsko sklonište, stao sa njim prošle godine, sam stao da pevam, otpeo sam jednu pesmu u vremenu horoskopa, nikom nije dozvoljavao posle smrti Serđa Blažića, eto ja sam imao to čast da sam otpeo sa svojim ono, idolom, sam otpeo ovaj, jednu njegovu pesmu. Pa osobina koju najviše cijenim kod žene, otprilike bi mogla da se opiše neka kao, mada to je jako danas rijetko si možda će izvučati neko malo biblijski ili čestitost neka. Pa jeste, ja sam imao, moja bivša žena je, mi kad smo se upoznali, ja sam stvarno bio zaljubio, u njen karakter se ljubi, jednostavno, ono što, nema što tu da se krije, to sam napisao i svojoj knjizi, sam opisao isto taj, kako je to sve bilo. Bila je posebna, bila je drugačija, bila je tako, znaš, ono, kako ti kažem, kao bandit, znaš, ono, muško banjasta malo i, to se meni dopalo, stvarno imali smo, mnogo smo se smejali, mnogo smo se, ono, stalno smo, cijel dan provodili smeći se, smišljajući fazone. Jako su pozitivne kritike. Na moju knjigu nema bukvalno nijedan loš komentar, što mi je jako drago. Očekivao sam baš da će neko nešto reći, ali stvarno ljudi su oduševljeni. Valjda, znaš, i jako se konektuju sa tom mojim pričom, pošto to priča svakog od nas. Jer svi smo imali teške trenutke u životu i svi smo imali neke borbe lične i profesionalne. I to su tako lepi utisci koji su, koji sam na tu knjigu koju sam dobio poruke, stvarno sam motivisao sam ljude da krenu nešto novo, da, ne znam, jedna devojka mi se javila u pola četiri kao ona pročitala knjigu, nije mogla da počne u osam i kao misle da će znači par dana, kao je odjednom je pročitala i u pola četiri otišla na trčanje, kao znači ono, toliko je pošto je bila, ne znam, ono, da li su gojila, da li nešto, kao toliko sam motivio, toliko sam inspirisao, kao znaš da sam on krenuo, ne znam, ovaj drugi mi je napisao kako krenuo novi posao, kako je, znaš, ono, dao otkaz na starom poslu, krenuo novo nešto, znaš, tako da, jako je motivacijalno i upravo je poenta knjige da je to, onako, upustvo za suočavanje sa izazovima, životnim problemima, životnim izazovima, koje je, naravno, najbolje oslikano kroz neku borbu, u ringu i tako dalje. Znači, nije sportska autobiografija, nego sve moje životne borbe koje su prethodile tim borbama u ringu i onda kako sam te i poraz iz ringa, kako sa koje sam lekcije izlačio, kako sam doživljavao sve to, kako sam išao dalje, kako sam, gde sam nalazio motivaciju da nastavim dalje posle smrti, posle ovoga, posle onoga, tako da. Ono, moja lična neka satisfakcija je upravo tim porukama koje dobijam i tim utiscima ljudi koji mi šalju poruku da su oduševljeni jednostavno i da ih inspirisali. To je upravo nešto ono što kaže što mi je srcu drago.